Danas hoću da gledam drugačije i da vidim ono što ne vidim. Da imam njihove oči i da izbrišem svoje iskustvo. Hoću da sve oko mene bude onako kako je bilo njima kada su odlučili da dođu i žive ovde. Da prevale pola sveta i odaberu nas. Mora da nečeg od toga zbog čega su nas odabrali još ima u nama. Zato sam pustila da me uče. Mirko Radović, rođen u Limi, srpski naučio preko interneta, i Exkelej Videla, rođeni Čileanac, bez srpskog porekla. Oni vide ono što nama promiče ili nam se upadljivo nameće. Koliko Radovića ima u Srbiji? Pa ja mislim da ovde ima puno, dosta. Aha. I tamo, ja mislim, mi smo 10 u Peru. U Peru, dakle, samo 10? Ja mislim da nema. Ne postoje Radović. A si se nekad šetao ovom ulicom? Da, četao sam pre, mislim, 3-4 godina kada bio sam ovde kao turista. Pa ja nisam turista, ali kao... Tad si bio turista, a sad si već kako? Kako si sad si već stanovnik zemlje Srbije? Imaš državljanstvo? Naravno. Ljudi pitaju da ako ja osjećam stranac ovde u Srbiji, ja kažem, ok, vidi, ja ne pričam srpski kao hoću. Ja rođen sam u Peru, ja sam treća generacija, ali sa druge strane imam lična karta i krv nije voda, znaš. Ovo, ja sam Srbin. Neću da te persiram. Ne, nećemo se persirati, mi smo prijatelji. Da, mi smo prosto, postoje ljudi sa kojima si odmah na ti. Da. Ajde da sad uvežbamo. Ime? Ezekiel. Ezekiel? Da. Pa dobro, sad sam nekako naučila. Više puta sam to ponovila, moram da priznam. Ezekiel. Ezekiel. Pa lepo si rekla Ezekiel. Kako te zovu ovde? To znaš da ovde svako ima nadimak? Da, znam da sa Srbi Ezekiel je malo komplikovano, ali oni uvek mi kažu Ekse. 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 I to je to. Ekse kratko, može da se zapamti i nema nikakav problem. Ekse onda, odlično govoriš srpski, s obzirom na to da koliko dugo govoriš srpski? Ja sam počeo da naučim srpski jezik u 2017. godine. Tražio sam nastavnicu srpskog jezika i mi smo naučili godinu i po dana. Sve ostalo je pravo učenja ovde na ulicama Srbije. Kada ja sam bio mali, to je bilo prirodno, ja sam teo da znam ko sam ja, zašto ja zovem se Mirko Radović, zašto prezivam se Radović tamo u Peru kao čudno. I ja sam teo da pitam deda i baka zašto oni pričaju drugo jezika. Naravno, ja nisam razumio ništa. I ja sam pitao puno stvari u Srbiji, u moje poreklo, i zbog toga ja uvek sam teo da dođem ovde i da vidim Šta su ti pričali, baka i deka? Pa puno istorija, nažalost, druga svjetska rata i tako dalje, kako je bilo situacija ovde pre rata i zašto oni su otišli tamo u Peru. Pa moje deda... Oni su imigranti zapravo, oni su pobegli iz ove zemlje. Jer prosto ideologija nije bila na njegovoj strani, na dedovljevoj strani. Da, vidi, da ti kažem, pa moj deda, on je bio pravi četnik, znaš, i on mi je pričao puno stvari o tome, pa ja mislim da ja znam puno istorije o Srbije, pa nema veze četnik ili partizan i tako daje. Ja ne znam zašto oni su otišli u Peru, tamo nema Srba, to nije kao Amerika, Kanada i tako daje, Australija. I oni imali, kako se kaže, težak život. Stvarno, situacija bilo je težak. Teška situacija, izvini. I malo po malo oni su... Gradili neki svoj život tamo. Da. I zbog toga se izgubili jezik, kultura, tradicija, da slavimo slave i tako daje. Ono što je fenomenalno, to je da se stalno smeješ. Da. Jesi to od nas naučio, samo mi to ne vidimo, ne vidimo sebe tako, ili je to tvoja priroda? Ne, ja mislim da to je jedina karakteristika latinosa. Mi smo latinos, baš pozitivan narod.
uvek gledamo da sve će biti pozitivan i život je samo jedan. Mm-hmm. Kako ne postoji kod nas, to je da se naljutimo prema ljudima. Ne, sve treba da bude pozitivno, samo imamo jedan život, trebamo da ga uživamo. E, kakvi smo mi onda? Jel mi tako vidimo stvari, govorimo ovdje u Srbiji ili nismo baš tako lepo raspoloženi? Da te kažem, srpski narod je baš veseli narod, baš mm-hmm. slično latinski narod. E, naprimjer, ja sam imao priliku da budem ne samo u Srbiji, nego okolo Srbije, u Makedoniji, u Bugarskoj, u Bosni i Hercegovini. Ali srpski mentalitet meni jedno je slično mm-hmm. u našem mentalitetu. Ja imam moju teoriju, da ti kažem, Rada. Ajde, ajde. Ja mislim da to je bilo efekat telenovele godinama ovdje u Srbiji. Otac, tvoj otac? Miodrag, on se zvao Miodrag. Aha. I on pričao srpski, ali malo, kada on je bio mali. Mm-hmm. Ali ti znaš, ako ti živiš u druga zemlja, da niko ne priča tvoj jezik i ti moraš da jedeš, moraš da radiš i tako dalje, pa ja... Onda moraš i da zaboraviš. Da. Ali kako si Nažalost. Ali kako si ti naučio srpski? Pa zato što ja odlučio sam da učim srpski. Kad si odlučio da učiš srpski? Vidi, prošle godine ja mislim da ja nisam pričao ništa ili malo. Aha. Malo srpski, ali ja odlučio sam da učim, naravno ja još uvijek moram da učim i preko interneta. Tamo tako je učio sam srpski jezik preko interneta. Preko interneta znači? Da, mm-hmm. preko mm-hmm. interneta. Ovdje postoje škola sojaserbianteacher.com i oni su super, oni imaju puno strpljenja zato što ja učim kao dete, znaš. Pa da, ali malo ti si divan, ti odlično govoriš srpski. Hvala. Ali bez gramatika, ali govori. Dobro, čime se zapravo gramatika ti baviš? Čime se baviš? Šta ti je ja se bavim muziko, mm-hmm. muziko i također ima mala firma tamo u Peru. I ja mogu da živim gdje ja hoću mm-hmm. i odlučio sam da živim ovdje u Srbiji i da radim preko interneta. Naravno, ima vremenski razlika ili super, ide super. Kad si se doselio u Srbiju? Kad? Kad si rešio da budeš ovdje konačno? Ja ovdje živimo par godina. Par godina? Skoro par godina, da. Žena ti je? Ona je isto, ima srpsko poreklo, ali ona ništa priča srpski. Ništa? Da. A čerke? Imaš dve čerke? Da, dve čerke. Milica i Milenka, oni super priča srpski, naravno mnogo dvoje nego ja, ali oni neće da pričaju zato što oni imaju akcent kao ja, ali... Pa ih je malo sramota. Da, ali ja govorim, ja nema vese, ja govorim i govorim, znaš. Pa dobro, ti kad govoriš svoj maternji jezik, a on je španski... Da, španski, da. Shvatila sam da te svi razumeju. Ovdje u Srbiji svi te razumeju kad govoriš španski. Da, to je zbog toga ja ne mogu da pričam kao hoću, zato što kada imam negdje, puno ljudi razumeju španski, to je stvarno nevjerovatno. I kaže, neka Sandra telenovela i tako dalje. Ali pevaš na srpskom? Hoću, nadam se da uskoro. Čekaj, ti pevaš? Aj, pak, pugni soro, staru majku probudi. Znači, pevaš na srpskom? Pa, još uvek. Ja pevam samo na španskom. Dobro. I hoću da pevam na srpskom. Čekaj, ti tamo imaš svoje fanove. Da, i zato što ovdje puno ljudi voli španski. To je nevjerovatno. Ja pevao sam na Exit pre 3-4 godina. Bio si na Exitu, jel? Da, Latino Stage. I nevjerovatno koliko ljudi voli španski. Pa volimo mi latinoameričku muziku uopšte. Možemo da igramo ako hoćeš. Možemo, kaži, ajde. Kako, ajde. Ali moraju su mi osnovni koreci. Jedan. Dobro. No, prvo di. Ajde. Govorimo i španski dosta razumemo. Ja sam se čokirao, ne možeš da veruješ. Moj prvi put ovdje kad čujem ili kad upoznam Srbije koje znaju ili ako ne znaju, bar razumeju španski jezik. Aha. I oni odmah mi kaže da, u televiziji mi smo imali godinama telenovela. Ja nisam išao u neke fakultete da ga naučim, ali znam nekoliko stvari, možemo da se razumemo. Ja sam se čokirao. Španski jezik, poputno drugačiji jezik nego srpski jezik i može da se nađe ovdje u Beogradu. Na svakom koraku. Na svakom koraku, na svakom uglu. Ali zašto Beograd i zašto Srbija?
zašto Srbija i zašto Beograd? Ah, da te kažem, trebamo da se vratimo, da vratimo film u 2016. godine. U tom trenutku ja sam imao neki slobodne dane na poslu i hteo sam da ih koristim da istražujem neke delo Evrope, ali ne taj običan deo Evrope gde je zbidu kao Nemačka, Italija, Španja. Hteo sam da istražujem neki region koji je od malena je bila posebna za mene, Balkan region. Jer uvek u kući moj tata mi je pričao bar o Jugoslaviji ili bar o Balkanu. Tako da, kad... Tata inače voli je istoriju, pa je zbog on toga boli... znao ili je nekog poznavao sa ovih prostora? Ne, on je... On voli istoriju sveta kao ja. Tako da uvek smo imali neke teme u kući, smo pričali svašta u tom trenutku. Ja sam bio mali, ali bar sam razumeo svašta on hteo da mi nauči. I imao sam priliku onda da dođem na Balkan i putovao celo Balkanom, ali da te kažem da Beograd i Srbija mi je uzela dušu. Nešto što i današnji dan ne mogu da se objašnjam sebe. Nešto imam u atmosferu i verovatno nisam prvi stranac koji to kaže i neću biti poslednji. Nešto ima u atmosferu u vašom kulturu, u vašom mentalitetu koji uphata nama i verovatno nije lako da te pusti. Puno loše propaganda protiv Srba i to je bilo veoma tužno sa mene, znaš. I onda je zbog toga imam kao neki trauma, ne znam da ti kažem. Ja hoću samo da promovićem Srbiju, jer zbog toga ja snimam spot ovdje u Srbiji 11 dana. Pesma se zove Vive la vida, živi život. Jesi snimio taj spot ili tek snimaš sada? Snimao sam ovaj spot pre 10 mjeseci ovdje sa moj tim iz Perua. Bili smo ovdje zajedno i bilo je super. Golubac, Smederevo, naravno Beograd. I ti u stvari hoćeš da to bude propagandni materijal i da ljudi u Latinoamerici, Limi i uopšte tom španskom području znaju da Srbija ima puno lepo stvari. I da su to dobri ljudi, da su to ljudi pametni. Da, i kultura, istorija, hrano i sve. Ja uvek radim to zato što ja stvarno svija mi se, ja puno volim Srbiju. I također imamo sa moj bratom Ranko, imamo Facebook se zove Srbija en Español. Da puno ljudi znaju o naši istorija, život i tako. A zato što, kada ja sam ti rekao, teško je ako imaš samo loše vesti na TV protiv nema se zemlja kao sada Srbija. To je teško da se promeni to. Da, jeste. Znaš. I da. Naprimjer kada tamo u Peru, u fakultetu, u školi, tako, kako se zoveš, Mirko Radović, Jugoslavia, Srbija, kriminal, ne mogu da kažem, jevi ga, okej. Okay. Rekao si mi da si došao ovdje zato što si pobjegao iz jedne bogate zemlje, iz jednog divnog grada, iz jednog velikog grada, savremenog grada. Sve ono zbog čega mi odlazimo iz Srbije. Da. Pa što si onda došao? Da te kažem, ja mislim, po mom mišljenju, ja obožavam moju zemlju. Čile je predivna, od severa do juga. Imamo svašta, priroda, Tiki okean koliko hoćeš, naše vine su najlepše na svetu, po mom mišljenju imamo morske proizvode, Andesa imamo svašta. Ali vremenom Čile je postao jedan od najjača ekonomija u regionu. To znači da brzo ekonomija je išla gore, rasla. I to također ima svoje posljedice. Posljedice su bile da to, na primjer, ritam života se menjao, sad sve je brzo. Tako da te slobode koje mi smo imali godinama kao narod, ja mislim da mi smo počeli da skupimo i da padamo u taj brzinu života. Naprimjer, teško mi je bilo da posle posla u neki ponedeljak, utorak, da ej, brate, idemo na kafu, gde si, idemo po gradu, da se družimo. Svega je bilo manje. Manje. Ovdje u Srbiji, ja mislim da te vrste sloboda još uvek Srbija nude vama i nama.
I mislim da vi nikad nećete i ne trebate da to izgubite. Ako to izgubite, srpski narod i srpska kultura je gotova. E sad da nam kažeš, a što Gavrilo Princip? Što smo mi sad u ovoj ulici? Pa jeste, i što Gavrilo smo... Princip, ja mislim da je Gavrilo Princip veliki heroj. Kakve Gavrilo Princip ima veze sa tvojim životom? To me zanima. A, zato što ja uvek, ja sam teo da znam puno stvari o našoj istoriji, tako da je. Mm-hmm. I tako je propaganda pričao puno protiv Gavrilo Principa. Aha. I... Ja hoću da ti kažem nešto. Tamo bio sam puno puta na televizija, mm-hmm, zbog muzika. Jer se baviš muzikom? Da. I ja, je li istina da si došao u majici? Ja nosim, da, uvek. Uvek nosiš majicu Gavrilo Principa? Na svakom Gavrilo gostovanju? Da. Mm-hmm. Bili, puno ljudi ne znaju ko je bio on tamo. Mm-hmm. Ali ako ljudi pitaju, ja uvek pričam sa Gavrilo Principa. Dakle, kada neko pita šta ti je to na majici, da, ti objasniš ko je Gavrilo Princip. Da. Pa ko je tebe učio o tome ko je Gavrilo Princip? Deda. Deda? Da. Deda, baka. Da se sjećaš prvog imena, deda, pradeda i to? Da, kako ide to? Moj pradeda Milovan. Dobro. Moj deda se zvao Milivoj, moja baka Milka. I tata Miodrag, tetka Mirjana. Onda, moj deda, on je teo da svi imamo srpsko ime, mm-hmm, stari srpsko ime, naravno. I sam mi. Aha. Ja sam Mirko, imam moj brat Mihajlo Milenko Milan, Milovan, moj čerke Milica i Milenka, mm-hmm, to je srpsko stari ime, ne? Milenko, moj brat Milenko ima Miloš i Mileva, zbog Mileva Marić. Zbog Mileve Marić? Da. Ja sam advertiser, marketing, savčio sam fakultet advertising marketinga tamo u Čileu. Šta ovde voliš najviše u stvari? Rada, ja, što ja najviše volim ovde u Srbiji, ja putujem po Srbiji da snimam, da pravim materijal i da pokažem Srbija Čileancima i Hispanoamerikancima. Verovano ti ćeš se pitati šta je Hispanamerika, da bude čisto odmah. Hispanamerika su zbise malja koje se nalazi u Latinoamerika i pričaju španski ili imaju španski jezik kao materni jezik. Aha. Ukupno su 19 zemlje i ukupno pričamo od više od 400 miliona ljudi koji pričaju španski. Tako da ja vidim ta cena i te podatke kao veliki cilj da pokažem Srbiju na zbom načinu na našim prijateljama tamo na druge strane okeana. Ti dolaziš iz jednog divnog velikog grada gde je sunce kao danas, samo što još bolje peče. Zimi mora da ti je strašno ovde ili nije? Patim. Aha. Patim ponekad, da. Patim. Naprimjer, u Čileu kad imamo 20 stepeni, to je haos. Sve u novinama, imamo 20 stepeni danas, nemojte da izlazite, haos je po gradu. Ali ovde imamo i minus, ovde imamo i košava, i promaja. Čekaj, se plašiš promaja? Plašim se. Pa što je ti bilo? Treba sad satvori. Sad sam izli. Ja ne znam kako ja ću raditi u leto, jer zbog korone situacije radimo iz kuće. Moja kancelarija, to je, pravio sam kancelarija tu improvizovana, je bar pored prozora. Uh-huh. Sad nije problem, uvek je zatvorena zbog hladnoća, ali u leto ne znam šta ja ću raditi, se treba da bar da odbori. Ali ako odbar... primam promaja... Ne, znaš što da ti kažem, mi smo se ovde na promaju navikli. Imamo onih koji se plaše i dalje, ali... Jesi se navikao na burek u 8 sati ujutru? Ne, to je nešto. A meso je s jogurtom? Nema reći za to, još uvek ne mogu da... Ja sam se čokirao prvi put ovdje u Beogradu kad vidim 8 sati, 7 sati, pola 8, kad ljudi ide na posao. Uđe u pekaram u redu, veliki red, i samo čekaju burek, ta kombinacija meso i jogurt. Ta hrana u Čileu ili u Latinskoj Americi bi bila bomba. Šta bi mi naučio? Ja bih te naučio španski jezik, na primjer. Mm-hmm. Hola, yo soy Rada. Hola, yo soy Rada. Ti si dobar nekoj, hvala pa ti što si neko. Nadam se da ti si razumela sve. Ja sam sve razumela, valjda će i ovi drugi da razumeju što smo pričali nas dvoje. Ali pričali smo o nečemu što volimo oboje, a to je našoj zemlji. A ja sam htjela ti dan poklon. Ajde. Vidi. Ovo se zove Wairuro. Mm-hmm. To je kao talisman, Inka talisman, tako dobro. Nešto.
to je super, kako se kaže na srpskom, protection protiv, zaštita, ne, da, zaštita. Negativno. Zaštita od svih zlih duhova. Da, i mi živimo u ovaj planeta, onda to moramo da imamo. U ovakvoj planeti, ja? Da, tako planeta je. Koja je... Ovaj, to je super sinergija, to je stara Inka, stara tradicija, znaš. Aha, aha. I ovaj, super je. Štiti me od svih loših stvari. Aha. I svih zlih duhova. Aha. Da, ti moraš uvek da nosiš sekaše. Da nosim, svaki dan. Znači, ne smem da skidam. Nikad. Ni noću, ni dan. Nikad. I ti znaš nešto, ako ima puno loše energija, to kao, ne znam kako se kaže, kao eksplotira, ne znam, kao pum, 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 pum. Ovo stvarno? Da. Ako je mnogo loše energije, među se otkinuti ova narukvica i... Onda ako imaš ovaj, kao neki problem samo s ovime, ja ću da ti dam drugo. Drugi. Ti si pravi prijatelj, baš ti hvala. I tako ja imam, to je vidi, to je lama. Aha. Životinje, s Perua. Je li on... Za frižider. I to mi daješ, za frižider? Da. I to mi daješ... I ti moraš da mi daješ ajvar. Domaći ajvar. I rakija. To ti je Lasa. Završeno. Da. Dogovoreno. Dogovoreno. Donosim rakiju. I ajvar. Ja puno volim rakiju. Hvala ti puno. Da. To je najbolja medicina, stara medicina. Ej, ali piješ rakiju? Pijem. E, dobro. Koju? Jaka je rakija. Pa jeste, ne kažem da nije, nego pitam. Je li imaš neku omiljenu šljivovicu? Zbog toga, to je... Dunja. Ne, medovač. Medovač upiješ? Medovač. Pa dobro, vidite, ti li što kažem, i ona je jaka, nego je slatka. Slatka. Može da te prevari? Može, zbog ide po slatko i ti ne osjećaš. Tako je. A vino, pošto stvarno, kakva su naša vina? Dobri su, ali... Da uvek, da ja se setim kao kod kuće, trudim se da bar imam u stolu jednu flašu vina iz Čilea. Mm-hmm. Ovde se prodaje, malo skuplje su, verovatno svog ekonomske stvari, ali bar se trudim da uvek imam bar jedan čilansko vino na stolu. Mnogo ti zavidim, ja volim da pijem čilansko. Uhu, kao odlično su, nema to. Ja ću ti dati onda jedan. Najdogovoreno. Najdogovoreno.